Slavom ovde. Kaže, ne može zbog kamera, pa... Ma ne sme mnogo ljudi da zna. Pa dobro, mi smo naši. Mi moramo akciju da odradimo i onda kad budemo odradili, mi ćemo naravno da... Dobro, ali recite mi neki, mi smo vaši. Šta? Neću mi sigurno reći neko. To je već propast. Dobro, ajde, veru. U šoc pola pičke, viri! I onda... Da, vi ste treći. Ali ste u usponu, to nisam stigao da kažem, kao treći čoporčić. Ali ste u ozbiljnom usponu. A mi moramo ozbiljno da razredimo. Moramo se držimo zajedno. Moramo da ozbiljno razredimo. Miki, Bani, Bona, oni su... Padu. Blagom padu. Zato što sad ih sve više ljudi otkriva. Preokrenite u vašu korist. Šta god da radite. Radite nešto najgore na svetu, samo preokrenite u vašu korist. Da. Kroz šar. Da. Jer ako krenu i oni da vas kljuce i da vas napade i ovi, znači srušit će vas, sjebat će vas. Neće. Mamo se držimo. Probali su. Nesta priča. Ovo ima, pa sti glava ovde ima, znaš. Samo da je ova žikolica otišla kući. Ali vi ste super. Dobar ste tim. Da. Ova budala. Da. Ti onako nja, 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 a ova muzak operacije. Da. A reci mi, ovaj, ali za sve smo potrebne. Da, da. Znači, bukvalno ova, znaš, kako ima svoju... Ja kao ja, ajde...